Drago mi je što kroz ovakve sjajne umetnike dajemo novi duh Beogradu. U to ime želim da pozovem Teodoru Savić i Anju koja će reći nekoliko reči o držima koji su izloženi ovde sa desne strane. Takođe veliki aplauz za Nikolu Vukića, našeg fotografa. Anjica. Ima 23 godine, živi u Beogradu, u desnom uglu sa vaše leve strane i suprotnom pravcu možete videti njene crteže, a ona će vam sada reći nešto više o sebi. Hvala vam što ste došli, dobroveče pre svega. Moje ime je Anja Govedarica, student sam engleskog jezika i književnosti. Dakle, počela sam da crtam i da se bavim crtanjem kada sam bila mala, nikada nisam profesionalno išla na neke časove, uglavnom je bio više neki hobi. Motivi u mojim crtežima su uglavnom neka post-apokaliptična estetika, ljudi, životinje, roboti ponekad i retko kada se bavim prirodom, ali kada ubacim, uglavnom ide uz estetiku nekih od navedenih likova. Inspiracija za moje crteže su od uvek bili Dobroslav Živković, naš poznati srpski ilustrator, i Ralph Bakshi, američki režiser koji je najpoznatiji po svojim tabu temama i specifičnom alternativnom stilu crtanja. Šta bi još mogla da dodam? Uglavnom, kada sednem za sto i krenem da crtam, nemam neku konkretnu inspiraciju, već pustim ruku da mi klizi po papiru i onda neko samo dođe se po sebi i spoji se nekako. Tako da, kada sam bila mala, uvek sam želela da budem ili ilustrator nekih crtanih filmova ili da se bavim crtanjem stripova. Ali sada, s obzirom da studiram engleski jezik, možda, nikad se ne zna, možda me to čeka u budućnosti. Hvala vam. Hvala. Hvala divne manekinke, Teodora i Anja, nose kreacije Ane Dimitrijević, reviju ćemo videti ubrzo.